baš u kockici, ali taj narodni duh mora da postoji, posebno zato što naš narodni duh je vrlo živ i uvek je bio slobodarski duh i u istoriji do sad se uvek pokazalo da je duh našeg naroda radio za odbranu, a ne za napad. Ja konkretno ne znam kada je ova zemlja i ovaj narod napao drugi narod. Uvek mislim da smo se branili od nekih većih napada, da li su, da kažem, turska napadanja, da li su nova, modernija napadanja, već kako god. Znači, postoji taj aspekt odbrane i vi ćete sami naći se u situaciji da već imate nešto što je dobro i vi vidite da je dobro i da vam prija i ovo i neko će vas kritikovati, reći će nije to i tako dalje. Budite svesni toga, veliki izazov u vezi toga. Znači, svi ovi trenuci stvaraju potencijal za transformaciju pojedinca i koheziju zajednice, znači jednu zajedništvo. Idemo dalje, vizija. Znači, ovo prvo što sam čitao, to su vrednosti zajednice. Idemo sad, vizija. Vizija. Projektovanje za 100 godina. Negovanje vizije. Državljanstvo. Posetioci. Rast i umrežavanje. Zašto? Ko? Pridruži nam se. Namera kreativne zajednice. Doživotna sloboda učenja u zajednici i proslava. Znači, to su sad aspekti vizije. Vizija. 100 godina projekta po ovom prvom po kategoriji. Kako se osjećate se za pauzu? Ajde, mnogo ste mi tihi nešto, da li dominirate? Ko je za pauzu? Može pauzu. Jedan, dva. Ja ne bi bio tih, ali se slažem generalno u svemu što pričam. Hoćemo onda jednu kratku pauzu. Onda nemaš šta da dođe. Da, kraće, da, pauzicu kraće. pa idemo na viziju. Ajde.